Paraćinski crveni krst sproveo je još jednu akciju dobrovoljnog davanja krvi. U prostorijama Crvenog krsta do 14 časova akciji se odazvalo blizu 30 naših sugrađana koji su želeli da doniraju svoju krv i na taj način pomognu ljudima koji se nalaze u životnoj opasnosti. Kao i do sad, ova akcija je organizovana u saradnji sa Zavodom za transfuziju krvi iz Niša. Mi smo ovde dva puta mesečno, znači standardne ove redovne akcije se održavaju na dve nedelje, tako da ne možemo da očekujemo da ta brojka bude nešto enormno visoka, ali standardna posećenost nekih 30 do 40 dobrovoljnih davalaca po akciji bude. Sama akcija protiče uredno, saradnja sa Crvenim krstom je na jako visokom nivou, oni svoj posao rade dosta posvećeno i motivisano, tako da je saradnja kao i svaka akcija protiče u savršenom redu. Krv mogu dati sve zdrave osobe starosti između 18 i 65 godina, uz to da muškarci mogu dati krv na svaka 3, a žene na svaka 4 meseca uz neophodnu proceduru koja podrazumeva popunjavanje upitnika o opštem zdravstvenom stanju. Sledeća prilika da građani budu humani i svojom krvlju pomognu drugima biće 21. novembra na istoj lokaciji.